Dobar dan. Jesam li dobio taksi kompaniju Ferrari? Aha, okej, okay, lijepo, lijepo. Jel bi mogli doći ovdje u ulicu Afroamerikanca 33? Za 5 minuta ili knjigu žalbi hoću odmah? Ja mislim, doviđenja. I ovo je više taksi. Šta živiš, mali? Šta zvoniš? Pa ja sam taksi Ferrari. 5 minuta i 1 sekunda, gdje knjigu žalbi? A ostala tamo, postaj. Ajde, da ti kažem, gdje je. O, Ferrari! Da, Ferrari. Pa to je neko smeće jedno. Ajde. Ne, ne, nisam tako mislim, nisam tako Šefe, ukrali su mi Ferrarija. Pa, neki mi je dečkeć pretio kako imamo loše aute. Ja sam ga tukao i neki drugi lik mi je došao i uzeo Ferrarija. Pa trčao sam, ali nije ga htio vratiti. Otkaz! O čemu otkaz jebeni? Pa dajte još jednu šansu, gospodine. Boj, ja se ne sjećam što je bilo. A gle, čuj, nisam, dobio sam otkaz u taksi kompaniji Ferrari. Jeo, pijem Jack Daniels, ja sam u depresiji, ono, ogromne, nemam riječi iskreno. Pa mislim, što se dogodilo? A uzeli su mi taksi i pobjegli, a ja sam to rekao šefu, šta ću, i dobio sam otkaz, nije mi htio dati novu šansu. Možda vam mogu pomoći. Kako ćete mi pomoći, ne kužim? Pa ja radim u kompaniji Pennyboard, to jest taksi kompaniji Pennyboard, i moj šef Don Ciskovac možda može ubaciti. Svarno bi to mogao? Da. Da bi mi to jako pomogao, moram hraniti doma djecu, a trenutno nemam s čim. Može, dogovoreno. Hoćemo onda otići sad do kompanije? Ajmo. Jel tu je šef? Ulazi. Čekaj, čekaj da će, oni su ošim šef. Dobar dan! Kako si ti? Pa ja sam vam došao s ulice i bio sam... Klošar, dobro, u redu, šta hoćeš? Nisam klošar, ali htio bi raditi kao taksista taksiborda. Ko te pozvao? A pozvao me jedan mali žuti dečkeć. Ti će ja možda pozvao? Ne, vidi, nego nije mali žuti dečkeć. Rekao da se zove Rankić, nisam sigurno. Tu je on, tuš. Pa doveo me? Žuti, mali, Rankić, to tu dođi, tu dođi. Molim da ti tu radiš, ali? Da. Ko je on? Gospodin. Ko je gospodin? Joško. Ne, to nije gospodin, to je klošar. Šta on, on očito nemoj posao? Nemoj ti tako. Tako je. Moje ime ulici... je Joško, nego Boško. Na ulici pio Jack Daniels. Dobro, ajmo ši čaj. Ajde. Nemoj ti. Ajde, nešto mi. Razbiljaj. Znači, ali imaš ikakvog iskustva? Pa, bio sam prvi, budući da se bavite skejtovima, na turniru u Špičkovini. U Špičkovina, pa ti si onda vaja. Ja, vaja, gospodine, vaja. Pa si se ja rodio. Ništa, ono, to ti si posao, ono, tamo sam se ja rodio, to si ti glavni. Vaja, vaja, gospodine, samo gdje radi djecu, vaja. Tu, ovo. Ime i prezime, samo to i... Ovo je dobra luka. Ajde, uzaj se, piši.
Znači, Boško... Savić. Dobre, Boško Savić. Evo ga, ne, ovo je za mene. Ček samo, stani, stani. Ovo, znači, ovo je bio za mene. Ovo je za vas. Ovo je za tebe. Dobro. I evo sad, evo. Ma ne dam ti ništa. Ajde, dobro si posao, mrš. Ajde, hvala, mrš, idi radni posao. Hvala, mrš. I spy with my little light.